Dobro jutro. Ja ću sada da krenem da se šminkam zato što Lazar i ja idemo negde i pričat ću sa vama. Sinoć sam snimila jedan klip, kratak nešto, čisto ovako sedeli smo u kući, rekla da snimim nešto. Ali iz nekog razloga sad ne mogu da izbacim taj video, tako da ću ponoviti sve što sam vam pričala sinoć. I ovako da počnem sa tim. Rekla sam da ću snimati kad budem išla u selo, ali to nije moglo da se desi iz tog razloga što smo prvi dan putovali i stigli smo negde oko, 4 popodne. I dok sam se ja ispričala sa bakom, dok sam se videla sa Sandrom mojom, bilo je, već je palo veče, pala noć, tek sam ustala, malo sporije pričam i nisam htjela odmah da krenem da snimam jer se dugo nisam videla sa njima i htjela sam onda popričamo malo. Drugi dan došla je tetka, ali ona nije ljubitelj dece pred kamerom i na društvenim mrežama. Mislim da se postavljaju te slike ili snimci. Tako da to nisam htjela opet da snimam drugi dan. I treći dan smo samo otišli kod kumova i vratili se kući uveče, tako da bukvalno nisam mogla bilo šta da vam snimim. I bilo mi je krivo, ali sigurno sam mogla nešto da izvučem, ali nisam htjela da stavljam kameru u nečije lice ko ne želi da bude sniman. Tako da, eto, a posle kad smo se vratili nismo nešto posebno radili. Samo smo izlazili do grada da kupimo da jedemo. I to je bilo to, bukvalno sedeli smo kući, on je igrao igrici juče nešto, ja sam buljila u plafon, odakle znam. Tako da, eto, sad treba da odemo do grada, on je na ispitu trenutno i treba da odemo da se prošetamo, verovatno idemo do onog stop shopa. Ali vidjet ćemo još, dogovorit ćemo se. Ne znam, možda jedemo nešto u gradu. Sve u svemu bit ćete u toku, danas ću ja probam stvarno da snimam onako kako treba da se snima. A ne, bili smo tamo, radili smo to. A što se videa tiče, onih vlogova od pre, editovala sam ih prekjuče, čini mi se, ali zbog interneta nisam mogla da ih izbacim. I prvo sam imala problema sa programom dok sam shvatila kako radi. U međuvremenu sam instalirala onaj koji ja koristim inače. I sad ne mogu da izbacim zbog interneta. I tako da će ti videi ići kad se budem vratila kući. To jest ovi vlogovi, ovo je sad 23. I oni će ići kad se budem vratila kući. I to je to, razmišljam da izbacujem videe tipa ponedeljak, sreda, petak, a da nedeljom izbacujem vlog u toku nedelje koji sam snimila ako snimam nešto. Znači to je opcija, onako zavisi za nedelju, dok ponedeljak, sreda, petak da idu videi. I mislim da ću tako i da uradim jer mi se sviđa ta ideja. I tako, to bi bilo to što se toga tiče. Šta još da vam kažem? Sad, pre neki dan je bilo neopisivo toplo ovde, bilo je čini mi se oko 10, bilo je više od 10, bilo je 15-16 stepeni sigurno, što je čudno za februar, logično. I tako, sad je već hladnije, ali bar ne pada kiša, pre neki dan je padala i kiša. Još nisam kafu popila, još sam onako pospana, ništa mi se ne radi. Ali dobro, eto, spremamo se. Da, što se šminke tiče, koga zanima, prestala sam da koristim maskaru posljednjih 3 dana. Ali prestala sam sa korištenjem iz tog razloga što sam shvatila da mi neopisivo iritira oči.
to jest koren trepavica. Mnogo počne da me boli, jedva skinem. Mislim, imam ja proizvode za skidanje šminke i sve, ali opet i sa tim jedva skidam, tako da sam počela da koristim samo veštačke trepavice bez maskare i mnogo je bolje i lepše izgleda i jednostavnije skidam šminku. I tako. Juče smo Lazar i ja hteli da snimamo Never Have I Ever izazov, ako može da se nazove izazovom. I, mislim ne ali, naravno mora da bude ali što se videa tiče. Kad smo počeli da snimamo, već je bilo, mislim nismo počeli da snimamo, kad smo počeli da smišljamo šta ćemo da snimamo, već je bilo 10:30. I mi smo smislili tipa 5 rečenica. I u međuvremenu smo se smorili jer nismo imali nikakve ideje, na internetu nije bilo ničega zanimljivog. I mislim, uzeli smo nešto smo smislili, ali svejedno nije bilo dovoljno zanimljivo. Onda smo uzeli da jedemo. I posle toga smo bili u fazonu, ostavit ćemo snimanje za sutra. On nije bio više raspoložen, ja sam uzela da snimim taj kratki kao vlog, mislim ispod 20 minuta, ali onda sam shvatila da ne mogu da ga uploadujem, tako da, mislim mogu, ali tek kasnije, a to mi ne ide baš u prilog, da tako kažem. Tako da, eto, to ostalo za, mislim, to nije ostalo, mislim, Never Have I Ever izazov je ostao za danas, a ja danas svakako vlogujem, tako da, eto. Evo nas, čekamo autobus da idemo do stop shopa i tamo ćemo nešto i da jedemo. Javi se. U Mekće da jedemo. Da, i jednom da budemo, da se hranimo nezdravo jednom. Jednom. Pa dobro, stvarno nijednom nismo otišli u Mek. Mogli bismo. I tako, ja sam se spremila. Sad čekamo, ne znamo tačno kad treba da dođe ovaj autobus, ali čekat ćemo vidjeti i tako. Malo smo se zeznuli sa autobusom, seli smo pogrešan i Lazar kaže, mislim da smo pogrešili autobus. Rekao, pa pitaj. Da, ne, ovaj ne ide tamo gde vi treba da idete. I sad čekamo sledeći. I dok se čekamo doći će vreme večere i ručak će da prođe. E mi lepo idemo u centar da jedemo. E lepo u centar, već smo blizu. Hajde. Sigurno je mnogo, pa će posle. I tamo imamo Mek i volimo za to sad. A ćemo u kruzu, bre. Ćemo u kruzu. To je još bolje. Eto, idemo na sandvič. Znam svetla katastrofa, ali šta da radim, sunce iza mene. Ne mogu da ga promenim trenutno. I tako. Sad mi servirala. Sad su živeo. Ja nisam mogla da vam snimam ništa ceo dan, zato što su došli njegovi Ujka i Jojna. I bili smo sa njima i bilo mi je glupo da snimam, mislim da ih snimam. Tako da, i posle kad su oni otišli, mi smo pravo otišli u bioskop, gledali smo 50 nijansi mračnije. I za razliku od prvog filma, drugi je mnogo bolji. Sad idemo u kući i baš raspravljamo, jer u bioskopu sad ispod nas sedela je jedna cura, devojčica, više devojčica. Taj film treba da se zabrani mlađima od 18. Realno. Kao prvi deo što se lepo zabranio. Mlađe od 18 nisu smjeli da dođe da gledaju film. Da. I sad, ona ušla na Snap i sve vreme se slikala. I to pravi neke čudne face, pa slika usta, pa slika oko, pa sve. I onako još uključila blic na prednjoj kameri, jer na Snapu to može. I sve vreme ona se slika i ono bljeska i bljeska i bljeska. Nas dvoje se pogledamo i kaže, gađit ću je kokicom. I sad o tome... Čekao sam trenutak kad će da iščačka iz nosa nešto pa da slika, jebote. Nozdrave slike. Bukvalno je to radila. I sad raspravljamo o tome. I smešno nam je. Cirkuzant, jebote. Baš je cirkuzant. Ja tebe ne mogu lepo da uhvatim. Pa ne možeš. Veliki si. Ti si mali. A šta da radim? Ja oktrejt. Da.
A vidiš, ja ovako ne mogu da snimam, ruka boli. Ako? Ako, pa znam da je ako, uvijek bilo ako. Ovako ću ja snimam, ako tako. Zgazit će nas nešto. I tako, sad ćemo da se prošetamo do kuće, mislim, bili smo u stop shopu, nisam nijednog trenutka, čini mi se, rekla. Promašili smo prvi autobus, to sam rekla, pa smo jeli kao ljudi i ušli na pravi autobus. I otišli smo do stop shopa, on mi je kupio highlighter, pokazat ću vam posla, nije trebalo. Mukica. A muka, jesi pa mukica moj. To je inače za jebancije mukica. Da, to, zato što su svi parovi onako, a beba. Autobus mislim. A dobro, mi šetamo. Svi parovi su onako kao, a beba, a ljubav, a duša, a ovo, a ono. I nama je to bilo smešno i mi smo krenuli da im se podsmevamo i sad mi imamo fazon mukica, a mukica, kad god je nešto slatko, a mukica. I tako. Samo to je podsmevanje, dakle, ne mislimo mi to stvarno. I tako. I ništa loše ne mislimo. I ništa loše, to je da. vaš izbor. Upravo. To je samo što je nama smešno, to je drugo. To jest. Jela sam Načas i kokice, pila sam Coca-Colu Mnogo je bilo. i bila sam prase danas. Tako. Kao i svaki U blato, bravo. Osušeno je blato. I tako, sad ćemo da se vratimo kući. Htjeli smo da prošetamo i dalje malo da odemo do New Yorkera i nešto, ali ipak ćemo to za sutra da ostavimo. I sutra me konačno vodi na kolače. Konačno. Kolač. Obećao mi je kolače sa puno krema i fila i onako. Pa valjda ima. Ma ima da ima za mene, bre. I to što kažeš. Ima da ima. Ima da ima. I tako. Neko mora i pazi da nas nešto ne pregazi. Pazi, misli, ja gledam. Možeš da vidiš. A ruka što mi se smrzla, to je posebna priča. Pa dobro, tu pauziraj da ostavim da. A? Udari pauzu. Ajde. Pauzi. Ćao. Ne vidim se. Ti ne smeta da upalim? Okej. Bože, da ovaj krauček. Ovako, stigli smo kući. Ja sam samo htjela da vam pokažem šta sam kupila. Mislim, kupila sam samo ovaj Maybelline Baby Skin primer, jer sam čula da je dobar, svi su ga hvalili, tako da htjela sam da probam, meni je potreban dobar primer. I Lazar mi je kupio ovaj highlighter, Lumsov, mnogo mi se sviđa, mnogo predivan je. Mislim, ne znam, ovo je valjda kao bronzer, ali ovo sija, meni ovo nije bronzer, meni je ovo highlighter. Jako privlačan ugao. Ops, vidiš se, izvini. Evo ga, ovdje samo ne znam kako, evo. Ovako. Predivan ovakav highlighter nemam u ovoj boji, imam sve neke rozikaste, beli imam, tako da, ja ne mogu da skontam, jel miriše ovo? Kao da mi miriše, ali ne mogu da... Da, ima neki miris. Ima neki miris, ali bitno je da sije. I tako. Samo sam to htjela da vam javim, možda se čujemo kasnije, možda sutra. Kasnije, verovatno. Završit ću vlog, ja se nadam, jednom u životu. Mislim, nije, završavala sam ih i ranije, ovo sam završila. I tako.